Samo govori, meni to samo priča, ne to da se emocije, ja sada nerazjašnjene emocije. Ne, nego nisam prevolala taj odnos, to je jedini odnos da mi neko ostavio. To je jedini odnos da sam volala na način koji sam volala. Molim vas da reporterka dođe. Au, kurac, više jebo vas Mateo, dupe da vas jebo. Reklame! Tato sam stao. Ana! Znaš, prtlja, ti lagate muljata, ali to ne znači da te treba 20 ljudi sa stolom drilovat. Pa to da, mi ti pričam. U mozak i jebat. Što nisu drilovali tebe od velike, i od velike vrijednosti i važnosti njima sad ovima koji uskaču, da li ćeš ti... Da li bi ja imala seks nekim ili ne bi? I da li voliš nekoga ili ne voliš? Molim vas da reporterka dođe, znači molim vas. Ovo ima logično, ovo ima nelogično. Koga voli, ko je bitno da znaš ti, da zna on i ne znam ne, ko. Meni je bitno, ja ću biti u ovom odnosu sa njom, samo ako nikad ne bi bilo naravno da je bitno, što je nama drugima bi bitno, da li je, odnosu, da li ona okay, voli tebe ili njega. Vi ste u vezi, mi smo u nekom čudnom odnosu. A da li bi bio u odnosu sa Dalilom da znaš da će se vrati Dejan? Da voli Dejan i da kaže da bi opet imala isti odnos kao s tobom. Ali oni su u vezi, oni planiraju da ne voli mene. Rekao sam odmah, mi nismo u vezi. Nego kaže ti uopšte odnos. Znači ja nikad ne bih prihvatio ovaj odnos da znam da ti sutra da Mateja hoće s tobom nešto da ćeš ti s njim biti. Nikad ne bih prihvatio ovaj odnos. Nikad u životu. Za 500 života. Ali ti meni jasno govoriš svaki dan, to su nerašićene emocije. Nisam ga prevolala. Kažeš mi volim ga i onda mi kažeš, rekao sam sinoć volim ga, javno sam rekao da se ne istripuješ, ali ne volim ga, to sam rekla ovako. To mi uvek kažeš. To je odnos koji ja nisam prevolala. Da li bi s njim imala ovakav odnos? To je odnos koji mi dalje boli. A je bi imala s njim ovaj odnos kao sa mnom? Sada ne da razmišljam o tome. A sada da hoće, pitam. Ne razmišljam o tome. Pa moraš da razmišljaš jer ja ne mogu da budem u ovom odnosu, a da znam da ti hoćeš njim ovo što je sa mnom. To je odvratno. To ne bi prihvatio u životu. Ovaj odnos se brukam da sutra ti odeš isti tebe ovaj odnos. Tebe Mateja pitao juče na igri istine, da li si ti svestan da ta devojka koju ti voliš, s kojom si u nekom odnosu ima emocije prema nekom drugom i ti to prihvatiš, ti si rekao to je najmanji problem u našem odnosu. Emocije, a ne da bi bila sa njim isto ovo, ti si rekla nikad ne bi bila sa njim, nikad ne bi. Ne bi bilo veze s osobom kojom ne voli nikad. Dobro, bi imala ovakav odnos. Kao ti ja. Ne mogu da se postavim do situacije da čovjekom za različno pre dve godine. No, ja pitam te da li bi imala nisam ga zagrela dve godine. A ne, ja te pitam kao čovjek koji je sa tobom u nekom odnosu čudno. Da li bi bila ti sa njim? Ti ćeš mene da teroriš s hipotetičkim pitanjem. Ne hipotetičkim, nego moram da znam te, bra. A ne da mi sutra sedimo i ležimo tu i odjednom odeš kod njega u krevet i ležeš i češkaš se i maziš. Kapiraš? On ne bi bio nikad sa mnom, šta je s tobom? Ne, nebitno da li bi on bio ili ne, da li bi ti to radila? To te pitam. Jer ja te pitam kao čovjek koji je s tobom u nekom odnosu, koji leži i češka se s tobom, mazi se i grli. Razumeš? Neću sutra, bre, da dođeš i odeš u krevet, onda ću skandal da napravim. Znači, bolje znam i povučat se iz odnosa. Ne mogu da odem u krevet jer me ona želi. Ne, s čovjekom nisam dve godine. A dobro, da te želi. Da bi ne mogu da zamislim to, šta je s tobom? Pa ti jebote, jel me zajebaš? Dve godine nemam odnos. Ne bi me povredilo da ne misliš na Mateju. Rekla sam da volim nekog kao što voli, ti voliš mene, ja bi bila u istom odnosu, vjerojatno bi se ponižavala isto. Onda smo svi shvatili pogrešno i to je to. Jednu vlažnu maramicu mi nije palila. Molim vas, ne, reporterka dođe. Ja joj dao dve cigare. On je dao pre dva sata, ovo se desilo pre 20 minuta. Da li sam ja pogrešno shvatio i Joca i svi? Ja sam shvatila isto, ali ima jedna stvar. Ti ne možeš... Ona je bila iskrena prema tebi. Ne branim je, kunem ti se životom. Ona je bila... Nego moraš malo i ti da budeš objektivniji. Ona je bila vrlo iskrena prema tebi da sa Mateom odnos nije raščišćen. Znači, u kom god smislu, ona ne postavlja sebe u situaciju veze sa Mateom, čak ni predamnom. Jer ona meni uvek kaže, ja ne bih bila s Matejem zato što ja znam da on mene ne voli. I ja nemam nikakvu ni lažnu nadu, ništa. Da te voli, kao što sam pitao normalno. A mi kažeš da pa ne bi bio u odnosu s njom nikad, da sutra doživim ja da odjednom se probodim i gledam je kod njega na krevetu. Pa. Ja ne mogu. I on meni rak rana, nego njeno to. Da mene to ne povredi. Da li ti ona, evo koliko puta si pitao to pitanje, da li ti ona dala odgovor na to pitanje koliko puta si ti već pitao? Na koje? Evo ti sada pitaš. Da nisu raščišćene emocije. I da ga voli. Šta ti to govori? Evo tebi, da bi uradila to, što je rekla sada.
da bi isto to uradio. Ali isto tako je bila vrlo iskreno. E, tako sam ja i shvatio, zato te pitam da li sam ja lud ili sam shvatio kao što se... Ne, ja sam isto to shvatila, ali isto tako je ona i meni rekla, i to ti kažem. Znači, ona je i meni rekla 100 puta, ne bih bila u odnosu sa Matejom zato što ja sam da mene ne voli. Neću da kažem, da ne budem jadno. Neću da kažem. Zašto to tako priča? Zato što gaje nadu, bez obzira na to šta osjeća prema mene. Dobro, to sam i ja govorila, pa im ona napušavala. Gaj nadu da će biti s njim. Nije, Dušica laže. Jel me razumeš? I zato... Ja mislim da, nažalost, je svesna da neće nikad biti s njim. Da, i ne smije da se... I to je koči u celom odnosu. I zato nikad ne bih rekla da ja osjećam prema njemu nešto. Zato što gaj nadu. Šta? Da. Jel, brate, evo ti, moja viđenja. Ne, ne viđenje, nego kako jeste. Ja ti to kažem kako jeste. Da. Ali, gaje nadu, zato što je odjebana, gaje nadu da će on kad tada biti tu. Eto, to je rekao. I to je sve. I to je činjenica. Iskreno, mislim da ne gaje nadu. Ja sam debil. To smo sad rekli. Ja sam najveći papa. Mislim da ne gaje nadu, da je svesna da neće nikad biti s Mateom. A sad, šta je unutrašnji imen on osjećaj? Ti iz kreveta učenici, da, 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 mogu da ide ovo sve.